gde je tamo na Teddy Radio svake srede od 4 do 6, pa PNS, gde ste bre ljudi? Gde ste, kako ste dobro, sačenica čuvena, pa koji je ovo vreme? Znači šizofreni smo. Ljudi, znači nismo normalni. Ono vreme, ono juče što je bilo, mi smo imali juče 4-godišnja doba u jednom danu. Ne u jednom danu, u jednom satu. Bukvalno bilo je sunce, bilo je toplo, pa je bilo jako hladno, padao je sneg, pa je padala kiša, sačuvaj Bože i sakloni. Sve. Ono vreme juče, to je kako se generalno ja osjećam. Da. Dakle, šizofrena cepanja, bukvalno na 5 minuta i meni to okej. Pa da, treba nekad izbaciti sve iz sebe, tako rečilo i vreme da izbaci sve što ima. Molim lepo. Neko moraš da se i stresiš. Kad skupljaš u sebi, skupljaš, moraš na nekog da se i izdereš. Skupljaš i kod kuće, skupljaš Ja skupljam i bakar. I bakar, to je potpuno jasno, i prodaješ starog voždja, akumulatore, veš mašine. Javite se. Čistimo dvorišta, podrume, šupe. Ovo su sad već moje lične traume što slušam svakog vikenda ispod prozora, ali skupljaš nekako mnogo, pogotovo u vezi, u braku, na poslu, sa porodicom, kako god. Ne znam zašto, našao sam jedan podatak da je zapravo april mesec kada se parovi najviše svađaju. Čekaj, ako je april, nekako sećaš se još Čola kako je lepo pevao April u Beogradu, sve je super, sve je lepo, a mi se svađamo zbog radi čega? Zbog radi čega smo takvi? Pa neka prolećna manija. Možda nas hvata ono prolećno čišćenje. Prolećno čišćenje, očistimo čak i neki ljudi iz svog života, pa nek su to i partneri. Jeste, valjda nam se skupljalo sve za zimu, bili smo u zonu ćuti neka i onda krene svađa, na jednu rečenicu krene svađa. Dakle, dovoljan ti jedan okidač da pukne sve, da li to sa prijateljem, sa partnerom, sa šefom na kraju krajeva, bukvalno mislim da je to razlog. A znaš šta kaže nauka? Šta? Kaže da smo sad na početku proleća, pogotovo u aprilu, nekako najrazdržljiviji. I sve nam smeta i non stop se svađamo i bukvalno ljudi, ja verujte mi, imam period, sam sa sobom bi se svađao. Majki mi rođeni. Dakle, tebi ovoliko informacija, je li bre? Pa, kako bih ti rekao, googlam. Čitalo se, da. Viš kako se dolazi u emisiju? Da, svaka čast, kako se ide u kafanu i u emisiju, pripremljen. S kojim predznanjem se ide tamo. I sad bi volili nekako i da vi podelite sa nama neka vaša iskustva na koju temu. Dakle, koje su to najčešće rečenice, gestovi, kakvi pogledi koji izazivaju svađu kod vas u vezi ili u braku? Dakle, šta treba da uradite da bi se posvađali? 011 30 89 399 je otvoren sada i naravno 2 sata Antidepresiv sluša vas i cela Srbija i Crna Gora vas sluša. Dakle, dajte neki dobar primjer oko čega ste se svađali, možda i kako se mirite, ne znam da li to ulazi u temu. Ja prvo se svađam. Ja sam sad nešto iz fazona da podelim sa vama, recimo i nešto moje lično. Ajde. Vidi, ja pritom stvarno, ja volim, ako imamo problem, ajde sad jednom da raspravimo. Znači, ako imamo, naravno volimo se, dugo smo zajedno i sve, ali gle, ako imamo problem, ne spavamo. Znači, večeras nema spavanja. Ja sam takav, brate, sad sedimo dok to ne raspravimo. I to je to. Ja sam totalno drugi faz. Šta? Mislim, sigurno sam koji ljudi, ja kao, imamo problem, ja ću 5 dana da razmislim, da budem ljut i da se ponašam drugačije dok kao... A ti čekaš kao da prenoći da se ohladiš? Da, to ja ne mogu to, brate, meni nema spavanja onda, brate. Nema spavanja? Ne mogu, brate, brate, ne spavamo, sedi, sad pričamo, raspravljamo sve. Idemo sutra nispavani na posao, idemo, okej. Ajde ima samo da rešimo to. Neka, brate, ali bar ćemo da rešimo. Ali veruj mi, ta svađa onda ide toliko iscrpi i to objašnjavanje i raspreda i neko se uvijek završi dobrim seksom i onda posle toga je kao znam sam da će ti nešto na kraju biti dobro. Izvini, najbolji odnosi su zapravo posle svađe. Nemoj da se lažemo. Pa ne znam, nikad nisam odnose, ne mogu da sudim, ne mogu da pričam. Kapiram. Ali zbog čega to nekako nastanu te svađe? Oko čega krene? Kod mene u kući, znaš zbog čega nastane? Zbog čega? Ja sad krećem nešto ti objašnjam i sad pobesnim što, ne znam, kao, brate, zašto je sad ovo ovde, znaš, ja sam rekao lepo da hoću da, šta je problem, što si nervozan? Kad mi u momentu besa kažeš, ali kao potpuno smireno, a što si nervozan? Ili lavina. Znači, grkljam bi ti na zadnjicu vadio u tom trenutku, ne podržavamo nasilje, ne, ovo samo figurativno, ali kao, majke mi, ja imam osjećaj da ja na sebe bi upucu u glavu. To je rečenica, nemoj da se nerviraš. Šta god da je, nemoj se nerviraš, Ali ti dođeš konkretno i kao, zašto je ovo, brate, 6. put stavljen, zašto nema i to? Što si nervozan? Nemoj samo tako da razgovaraš, ima i to.
Brate, evo sad se nervira, majke mi. Zbog čega, kako kod vas započinje najčešće svađa? 011-3089-399. Halo, ko je sa nama, ko otvara antidepresiv? Ćao, Sale iz Beograda. Sale iz Beograda. Sale, šta ima novo, jesi se svađao ovih dana i zašto ti, kako reaguješ ono i koje su to rečenice koje pokriču svađu? Znaš kako, najčešće se svađamo, žena ne razume beogradske gužve, nije vozač pritom. Aha. I sad naravno, znaš kako je, kreni stani, taksisti, bakati, vozači ostali, učesnici saobraćaju. I sad naravno negde daš malo veći gas, negde požuriš, treperiti žuto, ono naš juriš kući, tako nešto. Dobro. Stani, nemoj, uspori, čekaj, stani. Suvozač. Kao da je ona vozač, Da. a da je dan volan, to bi bilo... Da. Ne razume taj da je onda krene svađa. Da. I onda još veća svađa stanem, ja kažem dobro, okej. Ajde sad lepo ti da voziš. Da. I bit će onda svima lepo. A znaš, evo sad meni nešto pada na pamet, scena moja od jutros evo ja u kolima slušam Teddy, slušam dobrojutarnji program Papa i Isidoru i nerviram se jer je na autoputu pakao, kao da su sajam automobila, svi stojimo, znači sa sajma tamo smo se svi premestili na autoput i izlažemo se. Ili ima lepih devojaka kao što ima na sajmu? Nemaš promoterki, dakle imamo samo vozila, nisu lepa i nova, i sad naravno, brate, u tom momentu moraš malo da budeš bezobrazan, znaš, ti si u jednoj traci koja stoji, do tebe traka je krenula da se pomera, neki kuca poruku, nije video da je ovaj automobil ispred njega krenuo i ti upadaš odmah u tu rupu. Znaš, još si sad srećen i dobro rekao, što voziš tako? Što tako kao manijak voziš? I onda jedeš, što ti da voziš? Tako je, da, dežur. Izvini, ali onda na kraju obrnio, kreni, ja ispadam kriv. Tebi ne može ništa da se kaže. Što si nervozan? Majko moja mila, da. I onda kreće svađa. U mojoj si koži, ja to izvini, u mojoj si koži, onda znaš kako to izgleda. Svi smo, bato, svi smo. Hvala ti mnogo što si podelio ovo s nama. Ništa. Ajde, uživaj, ćao. Zbog čega najčešće kreće svađa kod vas u odnosu 011-3089-399? Ajmo malo na muziku i vraćamo se odmah. Quando, to slušate sada. Koji li se ribi obraća pa je rekao ribo? Ribo. Malo, mnogo dubokim glasom, ne znam da li bi se svidalo. U tom momentu je ona počela da peva to ribo, znači on je rekao ajmo sad ti ribo. Da, zanimljivo. Jako glupa fora. Rekli smo s obzirom na to da je danas 29. mart i za par dana ulazimo u 1. april i nekako april svi čekamo. Rekli smo malo prije, Ščola je lepo pevao April u Beogradu, zato nekako je kao simbol za cveće, proleće, lepo vreme, sve lepo, međutim, statistika kaže potpuno drugo, a to je da je zapravo april mesec kada se parovi najviše svađaju. Svađe, to su današnja tema, dakle narednih 2 sata pričamo o tome oko čega počinju svađe, koje su to rečenice koje, sad sam novu reč izmislio, sad ću da kažem, koje triggeruju svađe. Dakle šta to izaziva svađu? Iniciraju, da. Te neke nove reči kad naučim ja prijavim. Dakle, 011-308-9399, oko čega se svađate i šta je glavni razlog za svađu, možete je pišete na Viber broj je 069-308-9399 i stižu već dosta poruka. Stižu, evo poslala nam je jedna Jasmina poruku, kaže, dakle, pitali smo kako kod vas nastaju svađe, šta se to desi i kaže ona, pitam ja muža, zašto se mi svađamo? A on kaže, pa obično ti budeš nervozna, a ja te pitam šta je bilo. I to je to. Eto početak svađe. Jasmina, hvala što si nam poslala poruku i što si nam baš poslala poruku na Viber, pa možemo da vidimo i sliku, jako si lepa. Jasmina je mnogo lepa. Brutalno dobro. Ja ne bi ni pitao šta je bilo. Buko. Znači sve je okej, svađa se, šta god hoće, sve je u redu, u pravu si. Tako, kažeš mi kreten, jesam bre, čuj kretenčina bre. Sam najveći majmun koga poznajem. Jeste, da, ja sam malo prepričao da kad krene svađa kod mene u kući, ja to teram do kraja, dok ono ne raščistimo šta imamo. Zašto? Zato što zapravo i najbolji odnos između dvoje ljudi koji se vole je zapravo to posle seksa je naravno slađe i to pomirenje. I kaže neko, provaljen si Ines, inače zove se Enes, hvala. Kaže, započinješ svađu u nedostatku seksa. To je tačno! Ima logike, kao joj šta da radim, fali mi, ajde se posvađamo, znamo da će na kraju biti. Kažu posle svađe sve je slađe, pa eto još jedan ali kako početi svađu?
kako početi svađu? A misliš kao kreativno, ajde to, kao kad nisi ljut, ali želiš da svađaš. Mislim da to devojke više imaju. Apsolutno. Đorđe jedan kaže da, verovali neko od nas, najčešće svađe krenu i zbog mojih i zbog njenih roditelja. I ovo je živa istina, brate. Nekako roditelji uvek pre ili kasnije naprave svađu u odnosu. Da, ima početak te svađe, to je gde roditelj tvoj tebi prilazi i polako ti govori šta ne valja kod nje. Da, i onda onako mi pa ne znam, ja to ne bi ovako, pa ne bi ovako, pa to se ne radi tako, pa ne sviđa mi se ovo, pa ne sviđa mi se ovo, i onda to eskalira u ozbiljnu svađu. To keve umeju da rade jako dobro. Znaš, kad im se recimo ne sviđa tvoja devojka, znaš. I sad ona mora da taktizira. A kako keve taktiziraju? To je klasično, ja sigurno da većina ljudi zna, kuvanje žabe. Znaš kako se kuva žaba? Ne znam, ali polako, verovatno. Žabu kad kuvaš, prvo kad je staviš u onu, kako se zove, ona šerpa, jel? Staviš je u vodu koja je, znači mlaka voda koja je jako prijatna žabi. I žaba tu baci chill. Znači njoj je potpuno lagano. I žaba uživa. I ti lagano povećavaš vatru. Ali pazi, mic po mic, na kraju žaba ključa, a uopšte ne provaljuje da je ono kao u loncu gde se kuva. Tako i majke zakuvavaju. Tako keve krenu da hejtuju devojke od svojih sinova. Da, ili totalno druga opcija kako još može se posveđaš sa roditeljima, to je da majka ni ne kaže ti ništa, ali u ina to radi, kao i njena majka. Tako je. Mislim, aj sad to po iskustvu trenutno majke, sad ne znam za očeve, mislim sa očevi u fazonu, ali su lagani, radi šta hoćeš, ne zanimaš me. Bukvalno. Izvini, ti kao muškarac iz Ćaletu svakako kretan i on je srećan što te jedno takvog kretena prihvatilo uopšte. Tako je, s druge strane njen Ćale i njemu si kreten. Ti si kreten. Ali ajde šta ću, morate trpim. Da. Znači ti obrni okreni si kreten i pomiriš se odmah. Znači kreten si svom Ćaletu, kreten si njenom Ćaletu, kreten si njoj, ali mi se pomirimo sa tim da smo kreteni. A s druge strane žena baš neće se pomeri. Neće da bude kretenka tvojoj majci. I neko i tebi glupo da budeš kreten njenoj majci. I onda kao kreće... Kao Ćale to okej, kao majci neću budem kreten. Tako je, da. I onda sad kreće hejt. Hejto je keva, hejto je devojka. I onda se ključa žaba. Tebe. Jeste, da. Kaže, verovali neko od mene u kući je klasična svađa oko WC daske. Ona hoće da daska bude spuštena, ja hoću da je podignuta. Ja bih volio da nam neko reši tu misteriju, šta je pravilno, da li postoji neko pravilo, pošto ne se ti ovih dana nešto mnogo čitaš po internetu. Čitam pravila, da. Da, mnogo čitaš pravila i stručan si u tome. Ljudi, da li neko može da kaže da li daska treba da bude spuštena ili podignuta? 011 308 9399, zašto? Moja logika, muška pogotovo. To što ti imaš, ajde, to nije muška logika, ali ajde. Da, ja, polumuška. Zato što pap hoće da daska bude spuštena, jer čovek sedi dok mokri. Ali evo, aj ovako, ja ću branim tu stranu. Ajde. Zašto bude spuštena? Zašto je ona tako napravljena? Da ima poklopac. Što je napravljena da se taj poklopac onda diže i spušta? Pa diže se kad treba, ali staviš... Kad treba kad ti i kad veliku i malu nuždu obavljaš sedeći. Kad treba. Ne mora bude otvoreno, neka bude i sa onim poklopcem. Neki ona mora da podigne pa da vrati spušteno. Da poklopac sa sve poklopcem bude dole. Ne samo... Ali pape, muškarac, samo ti objasnim stvar. Probaj jednom, ko Boga te molim, da mokriš stojeći. I onda kad pogodiš dole onu vodu, to je takav osjećaj moći. Da, jes. Osjećaš se kao car. Pa da, podigneš i onda, razumeš? Pa podigneš dasku, da. I mokriš. A ti sedneš i mokriš. To je drugo. Sad gledamo da li treba daska bude otvorena ili spuštena. Gore ili dole. Ja mislim treba bude zatvorena. Ja bi tebe ubio, majke mi sada. Ajde da vidimo. Evo, kaže Nedeljko, dasku treba baciti. Znači, to je možda... a vidiš, mene ako pitaš... To se treba u tušu raditi. Tačno. Ja recimo imam, hvala ti Nedeljko mnogo na ovome, ja recimo imam drugu logiku. Ako živite sa devojkom, znači živite vas dvoje sami, nemate dece, nema mama, ja mislim da treba skinuti vrata od WC-a. Dobro, kao sloboda, zašto da se otuđujemo? Ekipa i ostalo. Majke mi, čak ne mora ni toliko vrata od WC-a koliko vrata od tuš kabine. Što da te ja ne gledam kad se ti kupaš? Ne, okej, tuš kabinu kao kapiram, ali vrata od WC-a baš da bude ono kao... Zbog broj 2. Da, onako neprijatno. Kako bih ti rekao, mora da te prihvati i takvog. Ne, pa dobro, mene da prihvati to već prihvatila, ali ja treba prihvatiti nju, jer ja sam čuo da žele to ne radi. To je problem, da. Okej, kaže, da li daska treba da bude podignuta ili spuštena, oko čega se najčešće svađaju parovi. Bojan jedan kaže, najpravilnije je instalirati čučavac. Možda je to stvarno najbolje rešenje. Mada
mada meni nije, znaš zašto? Zato što ja volim da sam po pola sata unutra. Druže, na čučavcu ne možeš, ono, otpašće ti noge. Brže ti utrnu nogi kad si na čučavcu. Meni utrne i kad sedim. Željko jedan kaže, pozdrav za ekipu iz Berna, ja se pretežno svađam oko stila oblačenja. Zamisli, ona kaže, skidaj to, neću ići sa tobom sa tom kapom ili jaknom, a ona, Bože pomozi. Pozdrav Željko, ja sedim dok mokrim. Evo Željko, moj brat. Željko, ja mislim da ti pa nešto s vama nije kako treba. Ne, to kažu da je zdravo. Važi, zdravo. Higijenski. A čekaj, Željko se svađa sa devojkom, ona njemu zamera kako se on oblači kada izlazi. Obično je obrnuto. Da, malo je... sa ribom i kao ona obukla nešto prekratko i ti kao čekaj. Dobro, ona brine možda o imidžu. Ona je u fazonu kao moraš da budeš pored mene savršen. Malo se to okrenula, druga vremena. Da. Evo još podrške za mene. Slobodno pročitajte i poruke. Kaže podrška za papa, ja vršim malu nuždu kad mokrim. To ima logike. Pa ja vršim malu nuždu dok mokrim. Ja da kaže da sedi. Ne mora da kaže da znači da to da kaže. Vlada nam je poslao da vrši malu nuždu dok mokrim. Vlado, ako kaže Dragan Pape nisi sam. Ljudi, vi niste normalni, šta vam je? Aj molim vas, nek se jave ovi što mokre sedeći jer ispada da jedini ja, što stojeći jer ispada da jedini ja stojim. 011-308-9399, ovo je potpuni pakao. Majkim, ja ne verujem, muškarci masovno šalju poruke. A kod kuće samo. A nisam ni mislio baš da u javnom WC-u Da, malo bi bilo nezgodno, mada i tu može se staviti toalet papir. Jeste. Jedan Dragan mi je poslao poruku koja apsolutno nema veze sa temom, samo je hteo da se pohvali. Kaže, jednom sam bio u stanu gde su samo devojke. Aha, kaže, podignem dasku, a uprašine. Tačno. Ajde sad malo da čujemo vas. 011-308-9399. Halo, ko je? Halo, Ilija ovdje. Ilija, odakle si? Iz Beograda. Ilija, oko čega se ti svađaš najčešće? Mislim, to nije nikad problem, uvek se nađe tema. Uvek se nađe tema, daj neko. Tako je, tako hoće nađe način, tako je. A što se tiče ovog za malo nuždu i to, mislim da se slažem ipak sa ovim stojećim položajem. Sa? Sedećim? Da sediš dok mokri. Da stojiš, hvala ti brate moj. One point for Enes. Nije, evo ga dva. Vladimir kaže, Enese nisi sam. Znam, nisam ni u glavi sam, a hvala i što ima podršku od vas. Ljudi bre, muškarci ste. Hvala ti mnogo. Hvala ti pa to. Ako sediš nekog dobrog razloga za svađu, pozovi nas opet. Ovo je razlog za svađu. Može. Ajde, hvala ti. 011-308-9399. Kaže Aleksandar, kod kuće sedim dok mokrima u gostima stojeći pravi haos. Jeste. Vidiš da ima ljudi, čoveče. Da, kaže jedan profil namješta od Poleta, kaže logično je da daska bude podignuta. Elem, ako je spuštena moraš da podigneš rukom, a tom rukom posle pipaš svašta. Da. To je dobra logika. Da, to je dobra logika. Jel mogu da otkrijem moju tajnu? A stvarno sam stoka, moram priznati. Joj, nemoj, ajde, jedu ljudi. Ja nogom podignem dasku. Nogom podigneš dasku? Pa da, stopalom uzmeš i podigneš dasku. Stvarno to radiš? Pa da ne mogu pipom, brate, gadno mi. Nikad to nisam video da neko uradi. Sam ja, majke. Kakav si ti, čistunac. Iskreno, ma ne mogu rukom. Kaže Dragan, Enese, nemoj da stojiš dok mokriš, u tvojim godinama prostata i tome slično. Kaže, by the way, svađam sa devojkom samo kad znam da sam u pravu, što je jako retko, što će ti ona objasniti. 011-308-9399. Halo, ko je? Dobar dan, Nenad iz Kragujevca ovdje. Nenad iz Kragujevca. Da. Idemo Kragujevac, pričamo malo o svađama, šta to započinje svađu, usput pričamo i da li se sedi kod kuće dok se mokri. Pa u slučaju muškaraca stoji se, ali je najveći problem kad je na primjer mrak i onda ne vidiš pa onda napamet i onda dok čuješ dok bučne u vodu. To ti kao senzor. Da, i onda posle nastaje svađa zato što mora da se čisti. Tako je. Tačno, druže bre, pa mi se upali svetlo po Bogu. Pa jebi ga, nekad se nema vremena. Dobro, potpuno jasno, ali uglavnom znači ti si za stojeći. Naravno. Ljubite brat, hvala ti mnogo. Hvala ti. Našao sam ženu svog života, ljudi. Kaže Boka, Enese, ja nogom spuštam dasku. Idemo, znači pola. Boko, ti i ja bismo se baš top. Mada vidim mi Bokinu sliku, Boko, ja mislim da bi ti i ja potpuno ok funkcionisali. Dobro, ajmo da napravimo kratku pauzu pa ćemo da nastavimo i oko toga zašto se svađate u vezi ili braku. Šta to započinje svađu kod vas? Uvek je glupost. Uglavnom je glupost.
sad da vidimo koliko ste kreativni u započinjenju svađa, koje su to teme. 011-308-9399. Jeste, ali samo apropo ovoga što sam rekao da su uvijek glupi razlozi kako započe svađa. Znate ono kad počne svađa oko toga kad ona pita jesi ti ostavio ovde ovaj tanjer, na primer? A dobro, ljudi, ali ta svađa, znači dokle može da stigne? To nije kod mene u kući majke mi, ali bukvalno krene, bukvalno krene od toga što nisi sklonio pikslu. Da. Ja sam počeo da budem taj koji smara. 2 mjeseca sam bio sam i sve sam sređivao, kao da imam onaj, kako zove, obsesivno kompulsivni poremećaj i sve sam sređivao, sve sam čistio, sve moram na svom mjestu. Imaš. Ok, ajmo na muziku, vraćamo se brzo i čekamo vas. 3089399. Majko moja mila, malo pre smo pokrenuli temu sa vama. Šta je to oko čega se najčešće svađate sa dečkom, devojkom, mužem, ženom, ko već šta po kući ima? I onda smo naravno se dotakli čuvene WC šolje, pošto verovali ne, to je jedan od najčešćih razloga zbog kojih se parovi svađaju. Žene najčešće, kažem najčešće, pošto pap spada u tu grupu žena, traži da daska za WC šolju bude spuštena jer pap dok mokri on sedi. Kaže Vanja, WC šolja se spušta po feng shuiju. Eto vidiš. Vanja, kad budem živeo sa feng shuijem, ta ću da spuštam. Tako je, pošto smo skapirali da se najviše svađamo oko WC. Izvini, kad mi feng shui bude plaćao račune, ja ću tada da spuštam. Dok si pod mojim krovom feng shui neće da se počne, taj si fazon. Izgleda stvarno WC, da li se spušta daska, ne spušta daska, da li je zauzet, nije zauzet i ostalo, dosta se svađamo oko WC-a. Najbolje da nemamo WC u kući. Ja se slažem. Tamam neće biti ni oni glupi pitanja kao, jel imate WC? Kad dođu gosti. Jel imate WC? Ne, nemamo WC. Ne, mi mokrimo u kuhinji. Ok, ajde čujemo vas, oko čega se vi najčešće svađate sa dečkom, devojkom, mužem, ženom? 011-308-9399. Halo, ko je? Zdravo, ko je sa nama? Borivoje smo govorili sa Kozarnika. Borivoje, izvini, jako te loše čujem, ali možeš, molim te da nas skineš sa speakerfona? Ovo je sad okej? Jeste. Ovako, kako se zove, devojka i ja se u suštini se tiče svađa, ne svađam se ja, nego se svađa ona sa mnom i to je najveći problem. A oko čega, brate? U suštini, oko čega ona zamisli. Daj primere. Pa primjer je bilo, evo, zato sam ti uključio WC šolja, spuštanje i podizanje i kompromis je bio takav gde sam ja morao, jel te, da lupim šakom o stoj i da kažem, slušaj, ako ti dižeš, onda ja podižem, razumeš? Ako je meni problem da ja podignem, onda će tebi biti problem da ti spuštaš, ako me razumeš. Ne razumijem, aj opet, znači, ako muškarac i žena, muškarać radi šta? Muškarac mora da podigne WC šolju. Da, kada je ona spuštena. Ovu dasku, da. A ako ja moram da podižem, ti ćeš morati da spuštaš, jel tako? Pa tako je, zato što je pitanje koje najčešće dobijamo, što ti je problem da je spustiš, a što je tebi problem da je podigneš, brate? Tako je, brate moj, što je i sad više nije taj problem. Biće vjerojatno za mjesec, dva, ali trenutno nije. Ali ja ti nisam rekao podigni džak od 50 kilograma, rekao sam ti podigni dasku koja je teška 2,5 grama, znači kao šta ti je? Evo Enes diže nogom, mislim. Da, ja podignem nogom, da. To sam prvi put čuo, ali Enes diže nogom. Drugari, samo da moram da se obratim po tome, ja stvarno, Enese, tvoj kolegu ne smijem imenom da oslovljavam, s obzirom šta sam čuo da radi čovjek. Čovjek sedi dok mokri, jel veruješ? Nisam sam, imam sad jedno pitanjce, ali nemoj da se ljutiš, nije da te nešto smeja. Jel li obrišeš Pinky Winkija pošto sediš? Da, kao da se sve zahvatovalo fulo. Pa hvala Bogu, neki meni živi zdrav. Ali ne samo ti kažem, moram u papovu odbranu da stanem sada, sad ti nemoj da se ljutiš, ne koristi on toalet papir, on ima maramice za intimnu negu, za te stvari. Pa krema, pa sve to. Kao i svaki pravi muškarac, jel tako, pape? Pa kao, hvala ti, brate, mnogo što se javio. Ništa, hvala, brate, ljubim. Ajde, čao, bato, čao. Mnogo mi je smešno što imaš maramice za intimnu negu. Mene zezaju, a njih dvojica kao, čao, ljubim. Pa ljubi, brat. Šta je? Ja samo moram da zamolim režiju, da me neko iz režije pogleda u ovom momentu, Dule, Nemanja, kogod. Samo mi signalizirajte da li je krenuo TikTok. Nije.
Jeste, krenuo je TikTok. Ljudi, pomeramo granice istorije radija. Zapratite, evo ga Dule, hvala, pokazuje nam, zapratite Teddy Radio na TikToku, jer od ovog trenutka Antidepresiv live možete gledati na društvenoj mreži TikTok, dakle samo nas nađite Teddy Radio. Kako se širimo, to je neverovatno. Prvo ima nas na MTS-u, na kablovskom operateru. I prvi smo radio koji se gleda, dakle prvi radio u Srbiji koji kada mi idemo u program, vi nas možete live da gledate. Tako je, i na TikToku sad idemo uživo, na YouTubeu smo, na Instagramu smo, svuda smo, čoveč. Svugde nas ima. Širimo se ne samo po brojem kilograma, nego i po društvenim mrežama. Tako je. Oko čega se vi najčešće svađate sa partnerom ili partnerkom? 011-308-9399, evo Tamara ima dobru poruku i možete i na Viber da pišete 069-308-9399. Šta kaže Tamara? Tamara kaže najčešće su svađe kad neko pita šta ti se jede. Nemam pojma, sve jedno mi je i tako počinje. Čekaj da objasnimo, šta je Tamara zapravo rekla? Ovako izgleda, da me ne bi napale feministkinja, da se ogradim, dakle, određeni parovi ovako funkcionišu, ne svi pojedini. Kaže muškarac devojci, kaže devojka zapravo, prvo je gladna sam, i muškarac kaže, ja sam, kao brate, aj nešto naručimo, ajde. I on nju pita, šta ti se jede? Ona kaže, sve jedno mi je. Dobro, hoćemo picu? Ne jede mi se pica. Dobro, hoćemo roštilj? Ne jede mi se roštilj. Pa šta ti se jede? Ma sve jedno mi je. Hoćeš kinesku? Neću. Dobro, šta ti se jede? Hoćeš pastu? Neću pastu. Pa šta hoćeš? Sve jedno mi je. Da, kao hoćeš suši? Mogli bi suši. Da. A kao evo ti suši, koji ćeš? Ne, ništa. Ne jede mi se suši. Kao šta ti se jede više, čoveče? Što vičeš, brate, kažem ti sve jedno mi je. Što si nervozan? Da, naravno kad mi skačeš po živcima. Vidi, moj nervni slom dobije nervni slom. Da. Znači, potpuni pakao, ono, okej. Kaže na Viberu Sandra, moj muž se zabezeknuo kada sam dala predlog da se deći vrši malu nuždu, jer je po pitanju higijene bolje. Rezultat na predlog je usledio odmah. Dao je još bolji predlog u prvom renoviranju. Lepo smo postavili pisoar u kupatilu. To je moj san. Meni je san da imam pisoar u kupatilu. Majki mi rođene. To je dobra fora. Onda ne bi sedeo. Ja, pa ti kakav si, ti bi seo i na pisoar, druže. 011-308-9399. Halo, ko je? Dobar dan, Matija. Gde si, Matija, legendo? Pričamo o svađama. Oko čega se ti svađaš? Treba sam reći, nema ja nikakvu temu za to, nego bi samo htio nešto da vas pitam, ako nije problem. Ajde, ako može, ako nije vezano za temu, da nas pitaš van programa, pošto ovde pričamo vezano za temu, jel može, Mateja? A čekajte, da pošaljem poruku na Viber ili kako? Možeš i na Viber nam pošalji, pa ćemo ti odgovoriti. Ajde da ne pričamo stvari koje nemaju veze s temom. Hvala ti što se javio. Hoćemo lagano na muziku. Idemo na muziku, ide live na TikToku, evo, pratimo sve, stižu poruke. Vrh, ukucajte Teddy Radio na TikToku, tu smo. I gledajte live, tako je. 011-308-9399, odmah posle Kamile Kobeljo. Dobro, da li je došlo vreme da napravimo kratku samo pauzu, da se osvrnemo na jednu od naših omiljenih rubrika? Ajmo. Slušajte šta vas čeka sada. Antidepresivna doza nebuloza. Ajde samo ljudima ukratko da objasnimo za one koji ne znaju šta je antidepresivna doza nebuloza. Dakle, antidepresivna doza nebuloza, to su sve oni nebulozni naslovi na koje nailazimo. Dakle, pišu razne nebuloze i na društvenim mrežama možemo da nađemo, ali uglavnom to na portalima. I onda Enes i ja budemo u fazonu, ajde mi da nađemo taj neki naslov i tu neku nebulozu i da je prokomentarišemo. To je za vesti. Ovo može da bude i neka statistika, neka nepotrebna informacija koja nema veze apsolutno ni sa čim. Informacija koja vam nikada u životu neće trebati, ali nije loše da se isčeskamo. Tako je, ko će prvi? Aj ti prvi. Ajde, ja sam našao jednu stvar koja se desila u Negotinu. U Negotinu? Da, juče. Olujni vetar u Negotinu je srušio javni sat, on je na trgu. Zezaš! Da, koji ima 400 kila. Da, mislim, hvala Bogu, ništa se nije desilo. Niko nije povređen. Izvini, koja je verovatnoća, to je na trgu? To je mislim, to je na trgu, tu je u centru grada. Da, u centru grada, veliki sat, ogromni. Koja je verovatnoća da niko ne bude u tom momentu tu? Da, sva sreća. Mislim da je ovo normalan sled, zato što se pomerio sad skoro.
Pa su oni pomerali sat napred i to je sasvim logičan sled. U Negotinu se zeznuli, izvini, oni su pomerili sat nazad. Oni krenu nazad i pao. Jeste, to su malo se zeznuli. Meni je ovo jedan živi dokaz kako vreme leti. Jasno. Da, pogotovo kad krene lepo vreme jednostavno leti i to je to. Da, i vreme ruši sve za sobom. To što je ostavio i rupu dole. Da, vreme leći sve. Leći. Pa kao, dobro, ali stvarno, majke šalnu stranu, sva sreća. Znam si na trgu, čoveč, u centru grada, sad je bukvalno za sekund pao. Da, bukvalno. Dobro, ajmo dalje. Dakle, nepotrebne informacije koje sam ja našao je zapravo i vezana za današnju temu. Dakle, ono čemu mi danas pričamo, kažu da je april mesec kada se parovi najviše svađaju. Zašto? Nemam pojma, tako kaže neka statistika. Ja sam je našao jednu drugu statistiku. Da sam provrištao sada. Kaže ovako. Čuveni američki psihoterapeut otkrio je da žene često pokušavaju da tokom svađe sa partnerom spuste loptu. Ali kako? Da spuste loptu sa rečenicom ispravi me ako grešim. Vidi ovako. Ja bi se vratio na početak ove izjave, a to je da američki psihoterapeut kaže: druže, to možda Bajo važi u Americi. Ovde u Srbiji, ako ti žena kaže ispravi me ako grešim, ne ispravljaj. Nikad. Lezi i pravi se mrtav. Bukvalno, ne grešiš. Ali čekaj, nisam ništa rekla, ne grešiš. Ali čekaj, da li misliš da bi žena u svađi, nebitno koja žena došla, ispravim ako greši i ti je ispraviš i ona kaže okej. Da, okej, upravo. Desilo se nikad! Nikada nikome u istoriji. Jeste, bukvalno, čak i kad ne kaže to ispravim ako grešim, ako kaže dobro, tako i tako idi napolje danas sa društvom, idi u kafanu, ne idi. Znaš, mi imamo i još moramo da razumemo podtekst, znaš, nema ono direktno ispravim ako grešim da je to tako i tako, ne, mi moramo i da razumemo i kada ona kaže direktno da to nije direktno. Tačno tako. Dakle, moj savjet je, ako vam žena to kaže, evo kako papi ja. Papi je debeo, ja sam dlakav, mi smo zajedno jedan veliki medved. I zato mi kao medved legnemo i pravimo se mrtvi. Tačno tako. Ako vi imate neku beskorisnu informaciju za nas, pošaljite nam i to na Viber 069-3089-399. Jarabi, to je stvar koju ste slušali. Ljudi, moramo da se ponovo pohvalimo i pohvalit ćemo sigurno bar još jedno 10 puta do kraja emisije. Prvi smo radio ikada koji je krenuo emisiju da radi live na jednom mobilnom operateru, dakle MTS kablovsku koji ima Pussy Teddy radio, može i da gleda i da sluša antidepresivu isto vreme, a sada... Isto to možemo da uradimo i na TikToku, dakle ide live na TikToku upravo i stižu super neke poruke, čitat ćemo ih. A čekaj, samo da objasnimo, šta znači to? Znači, ljudi, mi smo trenutno odete Teddy radio TikTok. Ukucate na TikToku u društvenoj mreži Teddy radio. I gledate antidepresivu. I gledate šta se dešava ovde u studiju, ko zove, sve u suštini pratite. Stigla je neka poruka koja je napravila nama svađu ovde. Da, posvađali smo se Enes i ja. Jedna lepa devojka je rekla što je sladak ovaj voditelj, kako bi volao da ga imam. Da, i to je realno se odnosilo na mene. Nije na tebe nego na mene. Pa smatra da je na njega. Ti si bio okrenut ovako, nije ti se vidjelo lepo lice. Ja imam ovaj monitor koji ne da ljudima da me vide celog, to je problem. Šta sam uradio u teretani, ili evo mogu da uradim ovako, da izbacim. Pogledaj me koliki sam seljak, šta sam uradio. Sve za live na TikToku. Na TikToku ljudi rade svašta. Bukvalno imamo se da ćemo mi kao idemo, lajkujte, šerite, subscribeujte sve, evo dole u opisu, hashtag antidepresiv. Tako je, ali ljudi stvarno, ako hoćete gledajte nas i na TikToku, možete i tamo da šaljete poruke i to ćemo da čitamo. A o čemu pričamo? Pričamo o tome oko čega najčešće izbijaju svađe u vašoj vezi ili braku. Ja ne mogu ti ispričam moj jedan primjer, malo me čak i sramota da ispričam oko kakve gluposti kod mene u kući ispada svađa. Kad kažeš da te je sramota, da želim to da čujem. Ali znaš zašto me je sramota? Ajde. Ja izazivam tu svađu. Ajde da te čujemo, ajde, oguli se ovde pred ljudima. Vidi ovako. Ja sam rekao da sedim, da stoje, sedeći mokrim, tako da ajde ogoli se. I dalje mi nije jasno kako to nije bilo sramota, to kažeš, ali okej. Dakle ovako, ja sam 100 puta podelio sa svima ovde u emisiji da ja, vrate, ne volim da delim hranu. Dakle, ja jedem, pusti me da jedem, ne možemo da podelimo moje. Ako odemo u restoran, sački molim te, ako odemo u restoran, ti naručiš šta hoćeš, ja ću da platim, ali ne diraj moje.
kaži. Kako se ja zamislim, kad je rekao ja ne volim da delim hranu, zamislim sam dolazi neki beskućnik kao daj mi nešto da jedem, ti kao ne delim hranu. Ja ću ti dati pare, evo ti idi kupi, ali ne mogu da ti dam moje. Ne delim hranu. Ne volim, brati, te fore na dejtu, ti dođeš i naručiš ono kapreze salatu koja ima ono sir, parče sira i paradajze, kao ti vodiš računa i onda jedeš moje. Ne može. Naručiš šta hoćeš, bre, ja ću platiti, ali moju hranu ne delim. Kad si rekao da se blamiraš, očekivao sam nešto. Ne, čekaj, sad tek pričam. I sad, generalno, volim da kupim sebi sve, pogotovo ujutru, da imam sve kod kuće, sebi spremim doručak. Dobro. I sad lupam, ne znam, spremam sebi ujutru ovsene i sad kao, ne znam, ide ovsene, ide protein, ide mleko. Ja se prejedem, majke, mi ide ovsene, probaj, veruj mi, ide. Evo ide mi voda na usta, sve. Ali nisi saslušao, ide ovsene, ide mleko, ide banane, ide kikiriki putar. I to je jedan pre treninga. I to pojedem i to mi je top. I ustanem ujutru, znači znam da nemam mleka. I ako stanem i kažem, gde je mleko? Ja, pa kao sinoć smo kao popili. Pa nismo popili, ja nisam popio. I što bar ne kažeš da više nema mleka? Da, jeste velika glupost. Ali, brate, mene to toliko nervira. Pojedi, nije problem, sve pojedi, ali mi kaži da znam da kupim. A ja se vraćam s posla i kažem, jel treba nešto kupim u prodavnici? Ne. Ne treba ni, dobro, to može bude razlog za svađu. Kapiraš? Da, može bude razlog za svađu. Ajde vidimo oko čega se vi svađate. Može malo telefonski pozivi 011 308 9399. Halo, ko je sa nama? Halo, čao, Nikolaj. Nikola, odakle si? Iz Beograda, gužno klasika. Gde je guž? Pa evo vamo 29. Gde je i uvek. Jeste danas 29. kako si znao? Kao 29. marka. Brate, kako si postale glupe fore. Molim te, izvini zbog ove papove fore, brate, molim te, evo ja ti se izvinjavam. Ali, a šta misliš kako je meni, brate? Vi ga trpite 2 sata nedeljno. A znam, brate. Kako ubode da je danas 29. svaki čas? Nije klela majka sina što išao se kladi, nego što išao se vadi. Sad ćutimo i pustimo čoveka. Ajmo, dakle, oko čega se vi svađate u kući? Ajde da izigram malo karamelu, rekao da vas pomirim, da se ne svađate. Nemojte da se svađate, ajde, da. Baš to, da. Znači, pošto je pap realno papuča, zauzeti bi tu devojku koja se javila, realno oterao jako brzo. A Enesu jebi ga, posljednje mu je voz matorije, mislim da... Prestani to da govorite, ljudi, imam 39 godina, nemam 139, i? I onda lepo nek ti prepusti i to je to, rešen problem. Da ti prepustim ovu ribu, pošto sam ja mator. Da, malo pre smo se posveđali zato što nismo znali za koga je na TikTok live-u rekla da, ajde prepusti, što si tako. To kažem ti, Enosu, pošto se papuča i to je to. Odmah ti kažem, nema ništa od toga. Bez starca nema udarca, on je u tom fazonu. Tačno tako. Ko sa decom spava... A ja sam u fazonu, ne može ona mi piše kako bi žela da mi ima, ja sam romantik. Tako je, da. Ona mene degradira, gleda me samo kao telo. Ti kažem da treba bude na mene, bro. 3 metra iza nebe. To je to, da. Hvala ti što se javio, 011 308 9399. Kaže jedan Ilija, razlog za svađu, dok ste u kolima idete na neko putovanje i onda devojka prati navigaciju pa ti prođeš skretanje za koje ti je rekla treba da skreneš ovde. Da, jeste. Razlog za svađu je svakako automobil, stani, kreni, suvozač, šta je idealan suvozač? Je li neko bio sa idealnim suvozačem? Taj idealan suvozač spava. Ne, idealan suvozač, brate, ne komentariše tvoju vožnju i menja radio stanice. Ne smeni da menja radio stanice. Ne, kad ja kažem promeni. Kad ja kažem promeni. Brate, ne ja, kad vozač kaže, vozač je nebitno da li muško vozi, žensko vozi, nije bitno, brate, vozač određuje šta se sluša, tačka. Apsolutno. Oko čega se još vi svađate, evo dosta poruka stiže i na Viber 069 308 9399. Kaže, Mladen, kod mene je zadnji put svađa počela kad sam rekao ženinoj sestri da se zadnjica malo povećala, nije mi jasno, ja sam samo bio iskren. Tako je. Ne znam šta je problem. Da. A znaš šta može još da bude problem? Ne samo ako kažeš zadnjica tvoje sestre se povećala. Nego je baš dobra ta zadnjica. Čekaj, ako kažeš i sestre ti ima baš dobru zadnjicu i to je razlog za svađu, nije bitno kako znam, samo mi verujte na reč. Nema čovjek ni da pohvali, ni da kudi. Tako je. Neverovatno. Baš majke mi, to su malo ti dvostruki aršini. Jeste. Ok, ljudi, ajmo lagano na muziku. Pratite nas i na TikToku, dakle live TikTok, Teddy Radio, možete da gledate Antidepresiv i javite se 011 308 9399. Dobro, slušate Teddy Radio na radiju, slušate nas na MTS kablovskoj, tamo nas i gledate i slušate, a takođe gledate nas, slušate od danas i na TikToku, zapratite Teddy Radio tamo i slušate
slušajte i gledajte Antidepresiv live. Ali, pre nego što nastavimo našu priču... Da, moram da se vratim samo na taj TikTok, možemo i tamo čitamo komentare vaše, ukucite samo Teddy radio i jedna devojka je rekla jao što je sladak ovaj voditelj kad je videla taj snimak iz studija Enesa i mene i baš bi volao da ga imam. I Enes i ja smo se kladili upravo, napravili smo jedno klađenje ko će da pobedi i ko je bio u pravu. Realno mislila je na mene? Ne, mislila je na mene, definitivno. 100%, evo vidjet ćeš, ona će se javiti. Pape, ne može, kamera dodaje 6 kilograma. Ti već imaš 160, druže. Druže, na kameri se vide bore. Znači, vidi se koliko imaš godina, nemoj da lažeš kameru. Ajde sad da kladimo nešto drugo. U suštini svako, ovo me podsjeća na ovaj Mozart izazov otprilike. Da. Da, počeo je Mozart izazov, već je podigao dosta prašine i pre svega zbog fantastičnih nagrada, ali zbog činjenice da je u ovim prvim danima trebalo jako malo da se do njih dođe. Kvote koje su pobeđivale zaista su bukvalno pokazali da je Enes koji nema pojma i nema predstavu o klađenju i ne zna šta je fudbal, košarka. Ali hoću pare. Onda je u fazonu da šutnem loptu. Daj da šutnem loptu vamo, mali, baci lopte. I on je pokazao da može da dođe do neke kvote, dobre, malo znanja, malo sreće. Dakle, šta treba? Treba da pokažete, ste spremni da izađete na crtu najboljima u zemlji. Mozart izazov traje do 23. aprila i za te neke najuspešnije spremna je suma, znate koja je suma? Koja? 16 miliona dinara. U nazdravlje. Znači 16 miliona dinara. Zašto pričaš kao da imaš problema s govorom? I radim na radiju, što je nevjerovatno ko me zaposlio. Ali stvarno velika svota, morao sam da je naglasim. I svakog dana dobiješ neki zadatak koji je uslov kako bi ušao u konkurenciju za dnevni nagradni fond koji je 500.000. Mislim da 500.000 sića. Ma da, 500.000. Ma kome još treba 500.000? Treba meni. Pustite vi, nemoj se takmičite, pustite mene. Dakle, možemo da kažemo šta je za sredu. Ajde. Sreda je u znaku košarke. Dobro. A vaš izazov biće da pogodite 3 igrača da li će ući u plus ili minus. Opa. Dakle, pravite tiket, 3 igrača plus minus i morate to da pogodite. Za četvrtak je spreman onako jednostavniji zadatak na kojem ćemo vidjeti ko je majstor klađenja i ko će pogoditi najviše konačnih ishoda, ali u suštini eto, Mozart sajt, Mozart kladionice i ljudi pičite po tih 16 miliona, šta vam? Ništa ljudi, stvarno požurite, pare nikad višak, jel tako? Ništa, mi želimo puno sreće. Ja sam pare video samo u sauni. Jeste, da, i kad je ključala voda. Da, to je to. Dobro, Farukas i Pepas, nije Farukas nego Faruko i Pepas. Nastavljamo dalje, Papi Jene sa vama. Ljudi, rekli smo pre nekih sat i 20 minuta kada smo počeli ovu emisiju da po nekim statistikama april je zvanično mesec kada se parovi najčešće svađaju. Zašto? Ja nemam predstavu, jer kao što sam rekao i na početku emisije, april je bre nekako sinonim, znaš, to je pap, kad bi bio mesec, on bi bio april. Ja sam rođen u aprilu. Majke ti, pa da, tako si sam nežan, tako cveće, proleće, mokrimo dok sedimo i tako dalje, jezivo skandalozno si, a ispostavi se da se zapravo u aprilu najviše ljudi svađaju. Tako je, u suštini, ko se svađa, taj se voli. Ja bih rekao on čuveno, ko se bije, taj se voli, ali bi me onda feministkinje napale. I onda ja ne smijem to da kažem. Dakle, ko se svađa, taj se voli, nismo za nasilje. Tako i pričamo o svađanju danas u Antidepresivu. Antidepresiv sluša vas. Dakle, na svim mogućim stranama možete nas kontaktirati. To je Viber 069-3089-399, telefon 011-3089-399 i TikTok od sada live. Tu možete pišete komentare, to pratimo. Svidjela mi se jedna poruka kada već pričamo o svađama, neki XY Z, da. Kaže, pomagajte braćo, Verenica mi je rekla laku noć oko 22h. Dobro. U 00 je dovozi neki auto ispred kuće. Šta vi mislite o tome i šta da radi? To ima logike, ima svađe. Znači, svađa ima u tome. Sigurno ima nešto da treba se poslušati. Zašto je ona njemu u 10 poslala poruku laku noć i on je 2 sata kasnije video da je dovozi auto kući? Zašto nije zaspao u 22? Možda je, ali možda je bilo na seminaru.
Da, ne, on je kriv. Na kraju će se ispostaviti da on kriv zato što nije zaspao. Zašto mi je napisao ako noća nisi zaspao? Kako ti znaš da sam ja došla sa nekim kad si spavao? Tako je. Znači lagao si me. Tako je, ti mene lažeš. Ako ne lažem ti došla si slikom ispred. Ja sam zaslužila da ti mene lažeš. Tako je, i onda će oni da raskinu 100% prijatelju, ali je ti ona priznala, to je jako bitno. Da li kad kažeš iskreno, da li treba se svađaš? To je još jedna podtema, znači kao ako neko kaže iskreno da pogrešio sam to tako i tako, jer vredi svađati se o poslu. Ali gledaj, nekako, kako bih ti rekao, ranije je to bilo mnogo jednostavnije dok nismo imali ovolike društvene mreže i internet koji je toliko dostupan za sve i svašta. Ali vidi, ima sad tu jedna stvar koja ja trenutno ne znam koja je pobegla mi misao, iskreno. Ako možeš ispuci me. Majke mi pobegla mi, ne moram što mi se desilo. Godine, razumite ljudi. Ima sam poentu. Dobro, godine čine svoje, Alzheimer. Da li kad nekom kažeš iskreno, napravo vratimo, kad kažeš nekom iskreno, da li treba posle toga se dovodi svađa? Nema ništa. Nemam pojma šta sam... Imao sam mnogo jaku pojma. Dobro, ok, idemo dalje, pričamo o svađama. Da, setio sam se, izvini, društvene mreže, da. Da li ima sad, recimo, pošto vrlo često izbijaju svađe upravo zbog tih društvenih mreža, zašto si one urvi lajkovo sliku? Da. Ili recimo vidiš da ti riba tvoja, znači nije ni nama prijatno, brate, se ne lažemo, šta sad ti, brate, vidiš, recimo tvoja verenica uzme i, brate, lajkuje nekim bodybuilderima neke fotke. Pa, mislim, izvini, baje, kobajagi pokazuje nožne mišiće, a u nekom kupaćem je sve mu je transparentno. Ne čujem. I kao, pa ja lajkujem zato što mi se sviđa kako on radi na sebi. Znamo se 100 godina. Da. Šta to menja, što se znate 100 godina? Tako je. Jel to razlog za svađu? Naravno je razlog za svađu. Ja sam juče bio s nekim prijateljem i tako nešto se dotakli, to lajkovanje, kaže, pokazujem bez veze nešto krenuo na Instagramu i vidim izleću mu neke ozbiljno dobre ribe. I ja kažem, druže, samo ozbiljne ribe, lajkuješ ovamo verenice i to. Kaže, imam ozbiljne ribe, ali ne lajkujem. Ne ostavljam trag za sobom, šta mi znači taj lajk, kaže, imam ja kao pamet. Ima bata bubrege, da. Stvarno je u pravu, kao samo nemoj da lajkuješ, jer kao ništa nećeš dobiti, od toga samo ćeš dobiti svađu. Tako je, Goran je otkrio tajnu univerzuma, kako da se ne nerviraš i da sebi život ne upropašćavaš. Da se ne svađaš sa partnerom. Zbog svađe sa partnerom ili partnerkom, kaže, ja se ne svađam ni sa kim, nemam devojku, pozdrav od Gorana. Gorane, mislim da je ovo pređena igrica, ako mene pitaš. Da, bukvalno univerzum je objasnio. Tako je. Kako kod vas najčešće započinje svađa? Dakle, šta neko kaže ili neko uradi? 011 308 939. Kaže Ilija, žena neće zaboraviti makar je priznao grešku. Muškarcu pređu preko stvari mnogo lakše. Muškarci pređu preko... Da, muškarci pređu preko stvari mnogo lakše. Brate, ne bi se ja tu složio s tobom. Iskreno. Ja umem da budem ne baksuz, nego jeziv. Sopstveni deda, majke mi rođene. Ona neka narodna pevačica plava, ne mogu setim kako se zove. Lepa Brena. Ne, kao jedina koju znamo narodno. Ona isto je nešto u Grandu, nije ni bitno. Imala intervju, neki kratka pitanja. I kao životni moto, kao... Snežana Đurišić, životni moto, nisam zlopamtilo. Vaš, ne znam, život... vrlina... Ne, vrlina je nisam zlopamtilo. Životni moto, pamti pa vrati. To tako opisuje taj moment. Nećemo da vraćamo. Ljudi, moramo da se vratimo još jednom na TikTok. Dakle, live smo na TikToku, ako hoćete da gledate Antidepresiv, možete preko vašeg TikTok naloga, samo zapratite Teddy Radio i tamo imate, kliknite, gledate live. Zašto je to bitno? Zato što ćemo za otprilike 4-5 minuta da pokrenemo... Vicove! Tako je! Dakle, spremajte viceve, za par minuta ćemo početi battle, pa nam dajte neki dobar. Šta vas je to posljednje nasmejalo? Daj da nasmejemo jedni druge. Dajte i one glupe, pap najviše voli takve. Obožavam glupe, spremio sam par dobrih i znate šta je još dobra fora, što na TikToku ćemo isto čitati viceve. Tako je. I na TikToku imaju snimci po 2 miliona pregleda. Tačno. Znači kad ukucate TD i radio, tako da ćemo da vidimo, da izdajemo neki najbolji i da eto, kolektivno spojimo radio, TV i TikTok. Apsolutno da, ne mrdajte nigde, battle viceva za sve nas, onako da nas malo raspoloži
u sred ove nedelje. Sreda je, slušate Antidepresiv, Papi Ene sa vama, Antidepresiv sve do 6. Čekamo i vaš vic. Šta vas je to posljednje nasmejalo? 011 3089 399 za 5 minuta. Sad je došlo vreme za našu omiljenu rubriku koja se zove Battle viceva. Šta radimo? Mislim da je potpuno jasno, ali ajde otprilike da objasnimo ljudima. Dakle, zovete 011 3089 399 i pričamo viceve, smejemo se ovo sredu popodne. Dakle, možemo i na TikToku da čitamo vaše viceve, jer smo tamo live trenutno. Dakle, u suštini hoćemo se nasmejemo malo, da čujemo neke dobre fore, fazone. Možete pišiti i na Viber 069 3089 399 i pravilo jedno u ovom betlu viceva glasi: sve dok vi budete zvali, ja neću pričati viceve i verujte mi, to je bolje za celu Srbiju i Crnu Goru. Jer zašto je bolje? Evo, objasnit ću vam i vrlo praktično. Dakle, pre toga samo da vas pozovem, dakle, dajte neki dobar vic, šta vas je posljednje nasmejalo. 011 3089 399. A zašto je bolje? Pa zato što je, evo, dok su više reklame, Pap mi daje sugestiju, kaže, brate, samo da znaš, izmislio sam jedan vic koji je čak i meni glup. Jel hoćeš, Pape, da podeliš? Hoću, naravno, evo već neko je na vezi, ali prvi sam ja krenuo da pričam. Ali vidi kako dete, prvi sam rekao. Dve bandere, braća. Dve bandere sede u stanu. Dobro. I onako svađaju se, igraju se, šta god već rade i mama bandera dolazi i kaže, ajde, idite do prodavnice. Pa kaže, nek ide ova veća bandera. Kaže, ne, nek ide manja bandera. Ne, veća, manja, ne, manja će da ide bandera, kaže mama. Kaže ta manja bandera, a zašto se kola uvek slome na meni? Je pošlo. Brate, samo da te pitam nešto. Imam još gluplje, levo. Ne, imam tonu pitanja za tebe, ali ajde da, vezano za tvoje psihičko zdravlje, ali ajde da ne pričamo sad o tome. Zaboravite ovo što ste čuli, hoćemo da čujemo neki vaš vic. 011 3089 399, halo, ko je? Halo, ko? Čujemo se, Papi Enes ovde, ti si? Ja sam ja. Zovem iz Švedske. Švedska, gde si bre Švedska, zato te čujemo malo lošije. Daj neki vic iz Švedske. Da. Evo, baš iz Švedske, evo sam slušao. Znate koja je sličnost između mafije i vagine? Ja čak prvo nisam ni čuo. Ovo drugo smo čuo. Mafin. Između mafina i... Mafije i... Ne mafija. Čuli smo, dakle, između mafina i ženskog dela. Mafije je Cosa Nostra, ne mafina. Mafije, okej, da? Tako je, mafija Cosa Nostra, tako je, da. Koja? Ako ti se omakne jezik, u ozbiljnom si sranju. Dobro, samo moramo da ne psujemo. Hvala ti, Švedska, mnogo što se javio čak odatle. Ajde samo malo da budemo pristojni i deca nas slušaju. 011 3089 399, halo, ko je? Halo. Ćao, ko je? Ćao, Nikola je ovde. Niđo, daj neki vic. Evo ovako, sada dva orla. Dobro. Kaže jedan drugom, brate, pitaj kako mi je. Pogleda i iskulira. Dobro. Brate, aj molim te, pitaj kako mi je. Kao nemoj, brate, nije danas dan, da me diraš. I opet, ali molim te, pitaj kako mi je. I kao, ajde ono kao što si dosadan, brate, dobro, kako ti je? I odgovara, ništa me ne pita. Jasno, hvala ti, pa voli ove viceve sa smešnodosuza.com 011 3089 399. Hvala, ko je sa nama? Aj, pozdrav momci, da ste živi zdravi, Martin iz Niša ovde. Idemo, Niš, Martine, kako ime imaš, dobro čovječe. Kaži, brate, još sam Delija. To je to, Delija momak. Martine, daj neki vic. I nemoj, brate, samo da sediš i da šoraš, nije to u dure, brate. Ne, nije u dure. Nije u redu, brate. Nije u dure. Brate, reci mu, molim te, pošto me čovjek ubeđuje da to tako treba. Evo, od večeras ću ovo prvo, dete. Ali znaš koji ćeš moć da osjetiš, brate? Kad stojiš mokriš, brate, muški, lepo, jako. Ajde, ajmo, Niš, izvoli, Martine. Ovako, dolazi klinac, dolazi liko u javnu kuću i kao dobar dan, kao usluge koliko su, toliko, kao ja bi, kao neke posebne usluge, kao pa koje, na primjer, pa kao ja bih da me ponižavate, kao
molim, kao da me ponižavate, pa kaže, dovoljno je da obučete dres Partizana. A dobro, druž. To je to. Ajde, hvala ti što se javio, veliki pozdrav za tebe. 011-308-9399, halo, ko je? Ćao, Milan ovde. Gde si bre, Milane, šta radiš? Evo, ništa, slušamo si, vozim se kroz gužvu. Ajmo da čujemo i mi od tebe neki vic. Ajde, može, kaže, sede Cezar i Vendi. Cezar i Vendi, da ovo obećava, dobro. Poznato mi je jako, ali ne mogu se setim, ajde i? I kaže Cezar, Vendi, vidi Viki. Vendi, vidi Viki, ali da, treba si da kažeš da sede Cezar i Vendi gledaju Zvezde Granda. Da, ili ulazi Viki. Da, i ulazi Viki i ovaj kaže Vendi, vidi Viki, da. Znaš čuveni onaj vic koji Enes prepričava svima zašto Cezar nosi papuče. To je moja najveća ispala kad smo radili viceve. Neko nas je pitao zašto Cezar nosi papuče, ja znam tu foru, tačan odgovor je pa Julije, a ja koji se odgovora pravim pameti, kaže znam ja, pa leto je. Hvala ti mnogo što se javio. Ček. Znaš šta je Cezar posljednje rekao kad ga je Brut tubo? Dobro, ne, ajde. Pa kao, koliko je glupo. Ajde, čao. Ajde, čao. 011-308-9399. Halo, ko je? Ćao, Milovan ovde. Milovane, odakle si? Iz gužve na mostu. Na kom mostu? Verovatno na svakom, ali ajde. Na kom si? Na Adi. Dobro, daj neki vic, ajde u ovoj gužvi malo da se rasteretimo. Vidi ovako, umre Šešelj. I ode kod Svetog Petra gore i Sveti Petar ga pita, jeli gde bi ti, u raj ili u pakao? I Šešelj mu kaže, why? A Sveti Petar mu kaže, because I need to know. Da, because I need to know. Jasno. Koji je omiljeni rasa pasa od Šešelja? Ko je Šešelja omiljena rasa pasa? Omiljena rasa pasa? Da. Ne znam nije. Ne znam. Vavador. Varek, hvala ti mnogo pa to što si javio. Ajmo dalje, 011-308-9399. Halo, ko je? Ćao, Aleks. Ajmo, Aleks, daj neki vic. Pa sad da ne budem bezobrazan. Aj samo vodi računa, molim te, deca nas slušaju. Ne boj se. Kad je ona stvar najedla kavija? Koja je, muška ili ženska, na koju misliš? Muška. Kad je? Ne znam. Pa kad ga puši brk. Da, druže, nemoj, molim te, kaže mi još mi kaže ne brini. Ma ne boj da brineš. Pa brinem, brate, nemojte, molim vas, vojte računa. Kao, ma ne brini. Ma što brineš uopšte. Pozdrav veliki za Brku koji je radio ovde kod nas. 011-308-9399, halo, ko je? Halo, ko je? Dobar dan, Goran. Gorane, ćao, papi Enes ovde. Ajmo, daj neki vic, u betlu viceva si. Ja znate za onaj vic Plavuša i Crnka kad se vozile kolima. Dobro, Plavuša i Crnka se voze kolima i? I vozi Crnka i posle određena vremena stanu. I viče Plavuša, vozi, šta si stala? Viče Crnka, ne mogu da vozim, ostao sam bez goriva. Šta kaže Plavuša? Kako si ti pametna, ja kako sam glupa, nastavila bi da vozim. Otprilike to. Da, hvala ti mnogo što se javio. 011-308-9399. Kako se zove zec? Kada je baš onako nervozan, elektrisan je skroz. Elektricitet zec. Je elektricitet zec, nije. Kako zove zec kad je neelektrisan? Pec. Nije loše. Ja sam neću papa poslao pre neki dan poruku, ali bukvalno počinje jako, brate. I on kaže, molim. Ja kažem, izmislio sam vic koji mi je čak glupo i tebi da ispričam, ali papi kriv jer me je zarazio stvarno sa time. I on kaže, ajde pucaj, i ja kažem, kako se drugačije kaže Nemačka? I ja kao Deutsch, Germany. Nemačka, pas. Koliko je glupo. A nismo naduvani, ne duvamo, tako da eto, to je znači samo mentalni poremećaj. 011-308-9399. Ćao, ko je sa nama? Ćao, pozdrav, Đoleka iz telefona, javljamo se s Voždovca, može jedna forica. A kako je Voždovac, jak i brzo, Đole u gasu. Znam da nema ružnih reći, ali može kratko. Znaš koja je razlika između krca i snikerca?
Probaj ti nekad Snickers pa ćeš znati. Aj, čao. Ajde, zdravo. 011-308-9399. Mogu ja, isto sam izmislio jedan vic. Izmislila sam, ajde. Ali baš je glup, znači molim vas, pozovite, prekidite mi ovaj cringe, što bi mladi rekli. Ajde. Sretno se dva sočiva posle 15 godina. Sočivo za oko ili ovo se jede? Da, ovo za oko. Dobro. I sretno su išli zajedno u školu, u osnovnu, i kao, gde si ti, šta radiš, kako si, super, evo, šta ima novo, svašta tu nešto, kao, pa mogli bi ovih dana da se, okupimo svi škole i to, i ovaj kaže, važi, ajde, ćao, bit ćemo u kontaktu. Šta je fora, ne razumijem? Pa kontaktna sočiva. Kontaktna sočiva, joj brate, molim, aj izađi, samo se diskonektuj se, samo bukvalno papi u kazni, nastavljamo dalje. 011-308-9399, halo? Halo, ko je? Marko iz Smedereva. Ajmo, Mare. Reci mi, Enese, šta piješ da ti prođe glava? Pa ne mogu da... Šta? Znaš kako kažem? Pape, dođi do mikrofona, molim te. Znači, prošla me kazna. Jeste, ajde. To kao, šta piješ da ti prođe glava, šta prođe da ti pije ceo. Dobro, pozdravite kući. Da, jasno, sve okej. 011-308-9399, ljudi, molim vas, vojite računa, slušaju nas deca. Halo, ko je se nama? Zdravo, ovde Matija. Matija, legendo, odakle si? Iz Čačka. Daj neki vic, dobar. Znate zašto patuljci ne mogu da igraju fudbal? Zato što ih trava gulica po određenim delovima tela. Bravo. To je to. Slušaj. Ajde. Ide narkoman parkom i drži neko flašu i prska nešto. I nailazi sad neki čovjek i pita ga, šta bre to radiš, šta bre to prskaš? Kaže, pa bre, vidiš da prskam protiv krokodila. Kažem, pa nema ovdje krokodila. Pa nema kad prskam. Tako je. Ajde, čao, pa to hvala ti što se javio. Pape, ozbiljno se zarazio i druge naše slušalce. Nikola jedan nam je poslao vic, dakle ovo je potpuno inspirisano tobom. Kaže, pričaju dva Bosanca koji su došli iz Francuske o trećem Bosancu i kaže, Jarane, što sam video, giljotinu boli glava. Tako da pozdrav za Nikolu i pozdrav za Grundfos, cela firma nas sluša i hvala im mnogo na tome, najjača ekipa. 011-308-9399, aj sad da čujemo vas. Halo, ko je? Halo, dobar dan. Ko je za nama? Zeka, bukvalno si izmislio sad u momentu kao ja, recimo biću, šta mi je vid, Meda i Zeka. Dobro, Zeko, dakle si? Pa bolje Zeka. Zeka iz šume zove, a? Izviljam se. To. Evo, može jedan ovako malo starački. Ajde, za Enes, ja. Da. Kaže, baka i deka vode ljubav i deka onako u zanosu, znaš. Baka i u još većem. Kaže baka, jao, što si dobar. Znam. Kaže mi nešto prljavo. Usro sam se. Dobro, druže! Mogu si da kažeš i uneredio sam se, ajde, zdravo. Pa ne može, uneredio sam se, nije fore. Slažem se, ajde, čao. Ali stvarno je prljavo. Hoćeš još jedan koji sam ja izmislio. Ajde. Sigurno će biti od mog, ostaćemo u kontaktu, sigurno će biti bolje. 100% veruj mi, šta je rekla Shakira Pikevu kada su raskinuli? A mogu pretpostaviti, ali mi je glupo da pokvarim for. A hoćeš, pokvarit ćeš mi. Ne, aj reci, nemam pojma. A kaži, ajde sad me nerviraš. Nemoj da se šakiraš. A nije. A nije loše, nije. Pa i loše. Ajde, daj, šta je rekla? Puj Pike ne važi. Da, sviđa mi se. Reci da je dobro, vrate. 011-308-9399. Halo, ko je? Ćao, Milan od Mosta ponovo, nisam na mostu više. Ajde, samo lagano i to je to, da. Imam još jedan jako je glup, ali kad smo već tu, ajde. Otišao čovjek od popa i pita ga je li popeo se za šoleraciju ide u pakao i šta mu odgovara pop? Pa kao. Aj čao, 011-308-9399. Halo, ko je? Ćao ljudi. Ćao, ko je sa nama? Urki ovdje. A pokvalno je lik ispričao vic koji sam teo da ispričao. Lažeš! Šalim se, ajde, sad ćemo neki drugi. Ajde. Dolazi mali Rom u školu, ima jednu patiku na nozi, gleda ga učiteljici i kaže, šta je, kaže, izgubio si patiku. Nije, ovo sam našao. Našu.
Jezivo je, jeziv si, ajde zdravo. Ali malo pre, pošto je htio da ispriča za Popa, znate taj vic. Kaže, kao Pope, grešio sam, otišao čovjek da se ispovedi, kao grešio sam mnogo, varao sam svoju ženu, kao dobro, pa sme to se radi, kao pa ne, mislim, sme, ajde, kao. Sve okej, pa kaže, Pope, ja sam još grešio, ja sam i sa 2 žene to radio, jel sme to se radi, kao, pa mislim, sme da se radi, mislim, šta da radim, ali dobro, Pope, ja sam to radio i sam, i sa grupom ljudi, jel sme to da se radi, kaže, pa sme da se radi, ovo sad već iznervan, kaže, pa Pope, šta ne sme da se radi, pa ne sme da se gleda dok variš nešto. Skandal, majke mi, ti si za otkaz, brate, okej. Da, definitivno. 011-308-939, halo, ko je? Halo, Dane iz Niša. Gane? Dane, jest. Dane, dobro, Dane, daj neki vic. Može vic, ovde je žena na zatezanje lica, kao na zatezanje, kad izgleda mlađe. Dobro. I ode sada kupi neke stvari i pita onog radnika, kao, znate li koliko ima godina? I kaže on, pa rekao bih to 25. I kaže ona, ja uspjela, imam 47. Dobro. Ništa, ode ona u McDonald's i pita radnika, šta misli, koliko imam godina? Kaže on, pa 23. Kaže ona, ja uspjela, imam 47. Dobro. I ode ona na autobusnu stanicu i pita nekog dedu, gospodine, znate koliko imam godina? Kaže deda, pa moram da ti gurnem ruku u gaće. I gurne deda i kaže, 47. Ja, gospodine, zakaj ste znali? Kaže, pa bio sam i za tebe u McDonald's. Deda iskusan lovac. Hvala ti mnogo, aj ćao, 011-308-939. Halo, ko je se nama? Halo, Sloba Kragovac, kaj telefona. Slobo legendo, daj neki vic, malo nas nasmi. Dve budale dele bombone. I sad ovaj što deli jedna... Čekaj, nismo te čuli, Papi i Enes dele bombone? Da. Ne, okej, dve budale dele bombone. I ovaj što deli kao jedna meni, jedna tebi, jedna meni, jedna tebi, jedna meni, jedna meni, jedna meni, a ovaj drugi pita tebi. A da, tebi, jes. Baka, aj ćao, 011-308-939. Halo, ko je? Halo, Lule, spali Lule. Lule, spali Lule. Bravo, ovo mi se mnogo sviđa. Realno, brate, pokvario sam se, izvini, čovjek se prebacio na Palilu da bi mogao ove da kaže. Ajmo, Lule, daj neki vic. Sad ovako, gledaj, bila učiteljica uči decu godišnja doba. Dobro. U osnovnoj školi i napolju veje sneg i ona pita Anu, kao Ana, koje je godišnje doba? Kaže, pa učiteljice, napolju je leto. Pa kao, kako leto, Ana? Kaže, juče mi je došla tetka iz Australije i donela mi je dasku za surfovanje. Kao, okej, ajde ti, Bogdane, koje je godišnje doba? Pa kao, godišnje doba je leto, juče sam dobio kupaće gaće, došla mi je tetka iz Tunisa, kao aj snobovi, razumeš, kao nema veze, sjedi u zadnjem redu cigančica... Romkinja, dobro. Ja se izvinjam. Dobro. Pita, Dragice, koje je godišnje doba, čero? Kaže, učiteljice, sada je leto. Pa kaže, kako, Dragice, leto? Pa juče mi je bila tetka iz Zemuna i došla je u papući. Hvala, Lule, ispali Lule. Znači pa kao, aj ćao, Lule. 011-308-939. Halo, ko je? Halo, dobar dan, Milorad ovde. Dobar dan, Milorade, kako ste dobro? Dobro je, kaže, otišla devojka u crkvu se ispovedi, kaže, oče, spavala sam sa popom iz susedne parohije, je li to grijeh? Kaže, kako nije, čeri, pa ti pripadaš ovoj parohiji. I pop ima dušu, to je to. Hvala ti mnogo. 011-308-939. Halo, ko je? Halo, čao, Veljko je. Ćao, Veljko, ja Veljko pozdravim. Veljko je legenda. I vi ste legende najveće, 100 godina vas nisam zvao, ljudi, kad vas nisam zvao, brkovi mi porasli, znači. Ajmo, Veljka, ne te čujemo. Imam ono moje, jedan dobar, jedan si izmislio. Tako je, ajmo, Veljkane. Aj, prvo dobar, kaže, otišla Vranjanka malo u Beograd i otišla tamo na bazen i zove majka, kaže, alo bećero, kako je tamo na bazen? Kaže, jao mama, znaš kako dobro skačala sam u bazen. Kaže, alo be dete, ti sad u Beograd. Znači, ne se kaže skačala, nego skačala. Skačala!
Dobar je, imaš neki? Imam ovaj što sam ja smislio, ne da je glup, nego je... Nije gluplji od Papovog sa kontaktnim sočevima, ajde. Dobar je, da ja sam vrišto smeh. Ne laži bre. Ja ti kažem. Dobro, ajde. Evo ovako, sedi ovca u školi i radi test. Dobro. Da, i bre, pita je konj kao, ovca, četvrti zadatak, jel pod A, B ili C? B! Marak, bravo. Ljudi, ja vam sad pričam vic, a mama mi mrtvo ladna kaže, ti se dete drogi. Pozdravi Kemu, kaži da imamo istu teoriju o tebi, aj čao. Isto, eto. Aj čao, to. Hvala ti još jednom, ja bi ovdje da stanemo. Definitivno, znači, Veljko je pokidao, svaka mu čast. Svaka čast, tako je, a hvala i svima ostalima koji su se javili na 011-308-9399. Danas smo pričali o tome oko čega najčešće kreću svađe u vezi ili braku i boga mi, mislim da nismo dovoljno završili ovu temu, pa možemo da je završimo u petak. Da, možemo završimo u petak, ali za malo se posveđamo Enes i ja, zato što Enes nije to u petak na Hit FM radiju, ali ne zbog toga, nego zato što sam ja htio da idem na Zlatibor u petak. I htio si da uzmeš slobodan dan. Ja sam htio da uzmem slobodan dan. Ja sam ja. Da, i bio sam sad opet za vikend, našao sam tako dobre apartmane, znači oduševio sam se. Hill Style u Zlatibor se zove, bukvalno je u centru. Šta je fora? Fora da je brutalno dobro, znači pet friendly, od 2 do 6 osoba može ono šta god, izgledaju unutra brutalno. Papovi verenici je jako bitno da je pet friendly, da bi mogla i papa da povede. Jeste se mu izvode me, ono svako jutro. Tu on trči piški. Sve granule mi stave. Sve super, kosku mu bace. Da, parkiraju me dole, ima parking, ono u samom centru Zlatibora, mnogo je dobro, razumiješ, bukvalno, juče je bilo ono sneg u Beogradu, leto, idealno, bilo leto, bilo sneg, Hill Style Zlatibor, ja mogu nam dam neki kontakt, da nam dam preporuku, verovatno ću i ovaj vikend ići, idem u subotu 100%, ne zanima me. Ima parking, brate, mene to zanima. Parking u centru, znaš, kad tražiš ga 200 godina ti plaćaš parking kazne, ovdje nema što. Kontakt je? Kontakt je prvo HILL STILE, kao sa Y, Hillstyle, zlatibor.com, tu možete sve da vidite kako izgleda brutalno, da potvrdim ovu priču. Isto to ima i na Instagramu, samo ono donje crte kao HILL, pa donja crta STYLE kao style, donja crta Zlatibor, tu isto imate ono sve što vam treba, a imate i broj telefona. Jedna lepa devojka tamo radi na rezervacijama, izdaje. Da, možete i da kupite apartman, to je ono krajnji cilj, ako baš imate, ako niste ko Enes i ja. Ako ste baš onako hedonisti kojima se može. Tako je, kojima se može i može i broj telefona, pišite sad, 064 3232-057. Ko nije stigao da zapiše, imate kod njih na Instagramu, dakle Hill Style Zlatibor. Mi imamo još jednu novinu, u petak kreće emisija jedna na TD radiju, je li tako? Tako je, Levi 9 od 4:30, bit će mnogo dobro, neki old school hitovi, najjači hitovi, jedva čekam da vam to otkrivamo, znaš kao, ostanite uz nas na TD i svašta novo se dešava. Levi 9 u petak, o tome od 4:30 do 7. To je to. Ljudi, ostajete u stediju, nastavku vas očekuju samo hitovi. Hvala što ste slušali ovaj antidepresiv. Nama je danas bilo super, nadamo se da je bilo i vama. I čujemo se ponovo za 7 dana. Ćao!